Koliko zapravo može biti vitalan i razborit neko ko ima 100 godina? To i gomila drugih pitanja vrzmala su mi se po glavi dok sam se vijugavim makadamom pela put Bratonožića i sela Pavličić iznad Podgorice, da upoznam čoveka koji ove godine puni ravno 102. Rođen je u godini početka Prvog svetskog rata. Radio je kao miner, građevinac i železničar i bio je jedna od većih zverki u trenutku kad se gradila pruga Beograd-Bar. Pitala sam se koliko je svestan sebe i okoline, koliko je prisutan, šta sve ima da ispriča, da li je u mogućnosti da uopšte i govori. Vek. Ceo jedan vek. Danas mu idem u susret, da ga pozdravim i oslušnem. Upoznajte Petra Grujića. A koje godine ste rođeni? Ne znam, Bogu mi... Davno je to bilo. 10.11.1914. godine. Kao beba kožu imate. A bebe, pa ja nisam nikad ni pio ni pušio. A doktorica mi je davala bila prije 2-3 godine onu infuziju sam primao nedjelju dana i više se reke, a nećeš više ti mene gledat. Šta treba da jedemo da doživimo 100 godina kao i vi? Kako da živimo? Treba volja, treba apetit, treba klima, planina. Napravljeni radim preko 60 godina. Samo ovdje nisam ovdje ugrao 5 godina 10 puta. Idem ja u jesen, oni šipkovi su dobri, znaš, za organizam. To su najbolje nešto što postoji. Šipak? Nekad jedem ja slaninu, nekad... Pa što to mi se omrazilo, ova što donose iz inostranstva? To ne valja ništa. Imao po 8 godina. A je? Sigurno. Pa onda mi je kosom jeo malo i malo varaniku, ali sa krava nema. I svi jedem dobro. Ova srpska hrana je malo, znaš. Tablete, jel pijete za pritisak? Ne. Nekad popijem, ali nikad. Kupus je dobar, kad se skuba i sve to, i luk je dobar. Paradajz, super. A jel odete nekad kod lekara da se proverite, da vidite kako, da li je sve? Krvnu sliku? Da ti pravo kažem, ja kad ga vidim, o čemu misli, kakve ideje ima i kakve prognoze ima, sve sam završio. To mi može, on kad me nešto zaboli, on me zdravi ne može. Pa je. Ono boli, ovo boli, ono boli tamo, ono popije, ovo popije, ono, a možda sve to gore. Nema. Jel pijete kafu? Pije kafu, Bogu. A nije dobro, da znaš. Mi slaže jeste to krv. Krv i kafa ne odgovara. To su boje različite i štetiti organizam, i štetiti krv, i ubijati možda sve ideje. Spričaj kako si im pismo napisao, pa ste vratili fotografiju. Ovo imam ja sve. Ima adres u njinu sve i oni su rekli da se javim ja, znaš. To sam ja upravio čestitku Amerikancima. Ja sam to malo folirao, znaš. Pošto su oni velike sile i tako ovako. A nisam se slagao s ovim komunistima, pa rekao da ako bi ne Bog da ne da idemo na drugu planetu, bio bi
veselo. Pa ste zato tražili ovaj Armstrongu. Oni su opravili sve, ima slika i sve. Nina. A kako ste došli do ove fotografije? A? Kako ste došli do ove fotografije? Pravili oni mene. Uh-huh. Evo ga, evo ima tu. Koliko si vozio godina motor? 33 godine. Jedan i drugi. Što se dešava u Podgorici, susjed, gledaš televizor? Samo pogledam gdje iskoči na ekran, vidim kako priča i kako mu je lice, kako su mu oči, što priča, ili laga, ili istina, ili folovi, ili zapare, ili neka podvala, ili spionaža, i kad to vidim, ja zatvorim oči. Voljene su ga žene, jesu bom, ja? Nijesu toliko, oni voljene jesu, ali ovaj, sve to bilo normalno. Fino, normalno, ne mari. Ne mogu. Ne mari. Što bi marilo? Dođe ženska, ja sviram, ne mari. Ja sviram u zvoniku. Dođe ženska, veli Kevo, dadni ručnu, onu usnu, da svira, on da pleše moja i ti. A koliko je tebe bila bitna žena u životu, reči? Koliko je bitna žensko u životu? A mi smo izgubili volju, znaš, kad je počelo da se ženi, jednom se ženi, pa s drugom, pa s trećom, pa s četvrstom, onda još. Nema. Šta će, znaš kako? Ja sam imao tu ženu, prvu. To je bila ta, glavno. I onda oni su odmah došli da uvode u partizane. Doveli majku da ju obučava i da me ostavlja i da ide. Kad sam ja otišao u četnike, da ona ne ostaje ništa za mnom. Ste rekli malo pre da posle 80 godina ne treba živeti više, a vi super ste. Ne možeš da se snalaziš, ne možeš da učiniš ništa što bi voljela. Ako si dobre snage i ako imaš neki autoritet jaki, neku snagu, ne možeš da učiniš nikome ništa, ni da pomogneš, ni da ponodiš, ništa. Ne brenuje se niko svako, ili što će ovo staro, neka on ide tamo, neka umre i neka ne umre i tako ovako. Ja ovo ponesi robotim. Ja sam dosta radio, ja sam napravio, niko nije to da zna da napravi, što je bilo na slovenski i bosanski brod, pa onda Nikšić, Titograd. To sam bio glavni, miner glavni. Sve minje sam palio, znao sam sve minje. Bilo je tu na eksplozije, granata, sve sam ja to znao. Niko to nije prošao u Crnu Goru što sam ja prošao. Teško je to bilo, proj. Niti da ubijem koga, niti da me rani neko. Samo ovo je bilo jednom prilikom, ovaj što mi je postavio zasjedu, to je to bilo. Nisam se nadao nikad toga čovjeka. Da koga nam montira, ne mogu da zna. Pa to ti je lako. I ova vere nije kaza. Bono, dobro. Familija bono. Fratela, sestra, žena, ne znam kako bi ovako. A dobro, fratelo brata ima dva brata i
to se zove italijanski, duje za telo. Slaj kandar, imam ženu i dvoje djece. I ono što ima, tamo lakso tamo ne. I gekem di štaten, aj kaufen. I Podgorica, idem u Podgoricu da trgujem nešto i tako. Evo sad, da vidim, da vidim, da vidim. Aj, ovoga ću zvati. Karo, gdje si? A jesi i došao? Smrti, to će odjednom dođe i ne znaš ništa. I ne znaš ništa, znači. O to. A dosta sam se, dosta sam se naživio što hoću više koje. Ne treba ti to. Ovako su Germani.